Ćao devojke, danas sam odlučila da vam pokažem svoje omiljene proizvode iz drogerija i ovo će biti proizvodi za negu, dakle za negu lica, kože, tela i kose. Tako da ću krenuti odmah da vam pokazujem proizvode. Mislim da svih proizvode ima kod nas, tako da ne verujem da će to biti neki problem. Inače, kod mene je jako tmurno, bukvalno kao da je 7 sati uveče, a tek je 12. Tako da sam upalila ring i nadam se da vam neću biti presvetla, iako vidim da se u slici već vidi odsjaj, ali nema veze, nadam se da me dobro vidite i da ćete vidjeti dobro proizvode. Krenut ćemo od proizvoda za lice. Prva stvar koju imam jeste Niveino ulje za skidanje šminke, koje je skoro potrošeno. Ovo je sa makadamijinim uljem za suvu i svetljivu kožu. Ja sam koristila ovakvo ulje od The Body Shopa, pre toga sam imala njihov balzam koji je odličan. Ulje mi se potrošilo brzinom svetlosti, ne znam da li sam ga mesec dana koristila, tako da nisam želala opet da ga kupim. A iskreno, u tom periodu kad mi je nestalo ulje, nisam imala The Body Shop blizu sebe, tako da sam odlučila da probam nešto drugo. Ovo je ulje koje je recimo 3 puta sigurno jeftinije od ulja iz The Body Shopa. I meni je bolje u smislu da je malo gušće i da se ne troši toliko brzo. Tako da ja sam jako zadovoljna, ja stavim 3 pumpice na dlan, rastrljam među dlanove i onda tek utrljam u kožu da se šminka rastopi. Kada se šminka rastopi, tu nastupa sljedeći proizvod. To je ova blaznica od materijala koji je polijester, dakle ovo je kao neko ćebince, imate osjećaj takav materijal od predike. I sa njime pokupim svu šminku koja se rastopila i stvarno se sve skine sa ova dva proizvoda, baš sam zadovoljna kako funkcioniš. Ovo sam vam već i pominjala, ali moram da pomenem opet. Dobijete 2 opakovanja, mislim da su između 3 i 5 eura, nisam tačno sigurna u DM-u. Jako su dobre stvari. Zatim, pene za čišćenje lica, uvek sam koristila neke iz drugerija, mislim da nisam čak nikad ni probala neku skuplju, ne mogu tačno da se setim. Ovo je pena koju koristim redovno, redovno sa preskocima. Nekada probam neku drugu, ali se uglavnom vraćam ovaj zato što je jako blaga. Ovo je sa ekstraktom cvijeta badema za suvu i svetljivu kožu, nema alkohola u sebi, tako da vam neće dodatno isušivati kožu. Super je zato što meni se ne troši toliko brzo, traje mi otprilike možda mjesec, mjesec i po dana, što je super s obzirom na to da je koristim svakodnevno. Tako da to bi bio prvi favorit. Drugi favorit jeste ova Alverde pena za umivanje. Ovo je Beauty and Fruity sa limetom i jabukom za normalnu i mešovitu kožu. Dakle, ovo je pena koja je malo jača i koja ima alkohola u sebi. Tako da koliko imate osjetljivu kožu ili suvu kožu, onda je izbjegavajte jer će vam dodatno iritirati. Meni se sviđa zato što je malo jača i onda kad mi je treba nešto da malo onako više očisti kožu, da malo jače imam taj osjećaj čistoće, onda koristim ovu penu. Što se tiče lica, budući da zbog ove korone ja kao i vjerovatno većina ljudi nigde nije išla ove godine, što se tiče kupanja, sunčanja i ostaloga, i dalje sam bleda kao majica od prilike. Tako da mi je ovo bila prva pomoć. U pitanju su ove Sundance kapi za potamnjivanje. Ovo je namenjeno licu i dekolteu. Ja sam ovo koristila i na telu. S tim što morate biti umereni jer ukoliko preterate, naravno vi ćete narandžasti i to će izgledati katastrofa. Tako da ja sam koristila ovo tako što sam u svoju uobičajenu količinu kreme koju inače stavljam na lice utapala 4 do 5 kapi i to se utrljavalo u kožu. Posle toga obavezno perite ruke da vam ne bi ostale fleke po prstima i između prstiju. I dobijala sam onako blagu, baš blagu preplanulost, dakle nisam bila potpuno narandžasta, nisam bila potpuno, da kažemo, crna ili tamna, ali sam onako imala malo života u sebi s obzirom to da sam ja jako bila. Tako da to sam baš voljela da koristim i volim i dalje, samo što ga ne koristim svakodnevno. Dalje, šta ćemo sada? Ajde, kad smo već kod higijene. Naravno da ruke trebamo da peremo i kad korona ne postoji, to je opšta stvar, mislim da o tome ne treba ni da se priča. Ali nekako kroz ovaj period kad smo svi ono intenzivno bili pomahnitali i prali ruke 200 puta na dan, sam shvatila da neki su sapuni stvarno
jako loši, u smislu da kada sam kupovala, na primjer, neke gel sapune, dešavalo mi se da istisnem u dlan i kad krenem da perem, on mi toliko isklizne brzo da uopšte ne mogu da ni da operem ruke, niti on peni, niti bilo šta radi. Tako da sam prestala da kupujem te, da kažemo, gelaste sapune i koristim uglavnom ove kremaste kao što su Dove. Ovdje imam jednu praznu bočicu, ovo je original, neobičan njihov miris, a ovo je neki novi koji sam uzela, neki kao ritual sa vodom pirinča i mirisom cveta lotosa. Tako da 250 ml imaju, mislim, traju koliko i svi drugi, jesu malo skuplji, ali su stvarno kvalitetni i jako lepo operu ruke i dosta pene. Dalje, zatim, ono što volim da koristim za brijanje nogu jesu ove pene u boci kao dezodoranci. Ovo konkretno je sa mirisom lubenice, ovo je iz Rossmana, ali istih ovakvih imaju DM-u, ja ih kupujem gdje naletim. Ovo je sa aloe verom, meni ovo dosta dugo traje, budući da ja koristim to u malim količinama. Tako da mi je ova super, imam je sigurno već jedno 3-4 nedelje. Dalje, što se tiče dezodoransa, probala sam sve živo i uglavnom mi ne odgovaraju dezodoransi iz drogerija, ne odgovaraju mi ni dezodoransi iz apoteka, ne odgovaraju mi ni dezodoransi iz nekih skupljih parfumerija, dakle muku mučim i dalje da nađem neki pravi dezodorans koji će me zaštititi, koji nema toliko štetnih sastojaka u sebi. Tako da dok to ne nađem, koristim neke alternative, neke stare dezodoranse koji verovatno imaju svi istu formulu kao što su i do sad imali, osim što su izbacili aluminijum. Tako da je to jedina stvar koju i gledam, da nemaju aluminijum. I tako sada imam ovaj Dove sa grejpfrutom i mirisom limunove trave. Lep je, sviđa mi se, ali opet ne mogu da kažem da je sad 100% pouzdan. Dalje, imam jednu kremu za telo koju sam onako random uzela i bukvalno se oduševila kakva je. U pitanju ova Balena krema Soft, 250 ml ima, ja sam ovo pojela bukvalno. Miriše predivno, ali bukvalno predivno. Baš onako na čisto, na negovano. Krema je jako lagane teksture, jako se brzo upija i zbog toga je i volim, zato što kad je bilo toplo u prethodnom periodu nisam podnosila da obučem pidžamu i da se namažem i da mi se to sve onako lepi i još se sva preznajem od te kreme. Tako da sam ovu koristila i evo imam joj možda jedno, dve, tri nedelje, već je skoro gotova. Koristim je svakog dana, može se koristiti i za lice, ja je nisam koristila za lice, koristila sam je samo za tijelo i stvarno mi se jako dopada i pritom je jako jeftina, možda euro i po dva od predike. Jedan novi šampon koji sam probala, koji mi se jako dopada, koji sam krenula da koristim i deci, zato što ima 98% sastava je prirodnog porekla. U pitanju je ovaj Garnier Fructis Papaya Hair Food. Ovo miriše predivno. Ali bukvalno predivno. Nisu džabe nacrtali ovdje da nije zajelo. Jako mi se sviđa ovaj šampon. Tako da ga ima 350 ml, tako da ga kombinujem sa onim gulovim šamponom što sam vam pokazala u nekom od prošlih videa, onaj za perut. I oba su mi odlična, s tim što je ovaj malo možda bolji zbog mirisa. Kad smo već kod kose, kosu da mi se osuši takva kakva jeste, jako volim da koristim ovaj, nikad neću naučiti, biofaze, kako god, ne znam šta je. Krema za lokne. Ovo sam također pominjala, ovdje ga nažalost nema, ne mogu da nađem ništa slično jer sve što sam probala, sve kreme za lokne su uglavnom za one guste, teške kose i ja to kad stavim na svoju kosu, meni se to sve ulepi i ne liči ni našta. Tako da ovaj mi baš odgovara mi tekstura koja je između kreme i gela i nije uopšte onako opterećujuća, neće vam otežati kosu, neće je ulepiti, već će samo lepo definisati lokne, tako da ovo baš volim. Kad smo kod laka za kosu, ono što sam danas koristila i što uvek koristim jeste ovaj L'Oreal-ov sprej Elnett. Ovo je, već sam govorila o vam, dakle najbolji lak koji vam neće ostavljati onako one bele grumuljice, neće vam ulepiti kosu niti je zacementirati, odličan je. Imam još 2-3 proizvoda.
E da, imam ove kapi za kosu. Ovo su L'Orealove El Vital. Ove su konkretno sa nekim ekstraktima 6 cvetova. Ali, ono što sam htjela da kažem i što sam sada vidjela, jeste da na kerastase ulju koje imam, također piše da je proizvođač L'Oreal, tako da, think about it. Mislim da je to ista firma ili da L'Oreal drži kerastase, nisam sigurna, ali nešto tu ima. Zatim imam stvar koju koristim za skidanje dlačica. U pitanju su ove trake. Trake, ovo je hladan vosak. Dakle, ovako izgledaju tračice i uglavnom se koriste za noge tako što ove dve razdvojite i onda lepite na noge. Ali Jovana to ne koristi za noge, Jovana to koristi za lice. Zato što meni obrve rastu brzinu svetlosti i bukvalno nemam ni živaca, ni vremena, ni volje da čupam obrve svaka 3-4 dana. Uzmem ovako i seckam ove tračice na male trake. Znam da postoje ovakve tračice već iseckane za lice, ali sa onima ne preslabe i to je razlog zašto koristim ove, jer sa onima ne uspijem da iščupam ništa. Tako da mi ovo odlično funkcioniše i ovo godinama već radim. Dakle, samo iseckam ovako na tračice, zalepim gore, zalepim dole između i gotova sam za 10 minuta. Ove su sada konkretno iz Rozmana, Balea ima jako dobre ove tračice također. I posljednja stvar koju ću vam pokazati jesu ove maske. Ovo su, ovdje se zaturila jedna za stopala, nema veze, tu ću vam pokazati. U srednju sam već pokazivala, ovo je ona maska koja vam ljušti stopala, odnosno skida mrtve ćelije sa površine kože. Tako da je meni super, ali je ne koristim često, mislim da ni ne bi trebalo često da se koristi. Ovdje imam neke maske koje želim da vam pokažem. Ja sam ranije pominjala da meni ništa Garnier ne odgovara i bukvalno kad sam probala par puta da koristim neku kremu ili losion, odnosno tonik od Garniera, meni je lice katastrofalno buknulo, nešto ima u njima što meni smeta, ne mogu još tačno da pronađem šta je to, ali uglavnom mi ne odgovaraju proizvati za lice. E, onda sam probala ove maske, ovo su sheet maske i odlične su. Nisu mi izazvali nikakvu reakciju, jako su lepe, jako su natopljene serumom, super hidriraju. Kada je jako vruće možete ih držati u frižideru, onda će vam još više prijati jer će vam dati taj osjećaj hlađenja. Ovdje imam jednu sa ekstraktom zelenog čaja, hijaluronskom kiselinom i nekim serumom za hidrataciju, to je ova zelena. A ova crna je, pretpostavljam, sa nekim ugljem. Da. I sa ekstraktom crnih algi, ovako izgleda. Tako da, to su te. I uzela sam sada ove nove, ovo su neke diamond, kako se zove već. Da, sa diamond, sa... Aha, različite su, mislim da su iste. Ova plava je sa puderom, dijamantskim puderom, odnosno prahom i hialuronom. A ova je... ljubičasta sa prahom ametista i hialuronom također. Tako da ove nisam još probala balejne, ali sam probala hrpu balejnih maski i sve su dobre. Tako da to bi bilo sve što se tiče ovih proizvoda za negu. Mislila sam da napravim još jedan ovakav video što se tiče šminke, tako da ću vam pokazati sve omiljene proizvode iz kategorije šminke također iz drugerija. Tako da, eto, pišite mi kako vam se dopadaju ovakvi tipovi videa i vidimo se u narednom. Ćao!